ovih 28 ulica će biti ponos grada Novog Sada i da svako ko bude došao u Novi Sad će imati jedno novo mesto koje će moći da obiđe, da se pohvali, da se fotografiše, da se hvali šta smo uradili. Obezbedili smo 2 milijarde i 300 miliona dinara, to je prva vrednost ovog projekta koji će se izvoditi u narednih 6 godina prema našem zajedničkom planu, uz pun nadzor i projektanata i nadležnih iz Zavoda za zaštitu spomenika, uz učešće udruženja civilnog društva Almašana, koji su dali i inicijativu